Ajde se čujemo. Uvažene koleginice i kolege odbornici, kada smo ukazivali da je postojala zakonska obaveza da se predlog budžeta dostavi odbornicima 1. novembra, bili smo u pravu jer bi imali dva meseca da zajednički radimo na najvažnijem dokumentu i da od njega napravimo pristojan dokument koji omogućava nešto dobro našem gradu i Beograđanima. Nažalost, vladajuća koalicija je odlučila da taj dokument što je moguće duže krije i sada vidimo kada smo ga konačno dobili i zašto. Posebno je tužno što dan pre nego što smo ga uopšte i dobili, o njemu smo saznali doduše iz jednog nepristrasnog, objektivnog i nadasve stručnog izvora. To je bio intervju ni manje ni više nego Gorana Vesića Večernjim novostima. I od tada... Sa budžetom, molio. Tad smo prvi put čuli za budžet. Iz Večernjih novosti od strane stručnog izvora. Od tada slušamo refren koji otprilike glasi: to je najveći budžet, on je izbalansiran i on je razvojni. Gospodin Vesić kaže da je budžet najveći, ali zašto krije od građana da do 2014. i 15. godine u budžet nije ulazio prihod od naplate karata u javnom prevozu i od pružanja usluga boravka dece u predškolskim ustanovama? Ali čak i da je budžet najveći, zameni gradonačelnika ne shvata glavnu stvar: zahvatanje od građana, a da sa druge strane nema kapitalnih investicija, nema kapitalnih dobara, nema besplatnih udžbenika, nema besplatnih obdaništa, je dokaz katastrofalne politike, a ne dobre politike. Čemu služi najveći budžet ako građani od toga nemaju nikakve koristi? Povećati takse, povećati poreze, povećati infostan, a da sa druge strane ne dobijemo ništa za uzvrat, pa sami ste sebi ispisali optužnicu za katastrofalno vođenje gradske politike. I kada govorite da je budžet najveći, treba da se stidite, a ne hvalite. Ali čega se pametan stidi? Čekajte, stanite, ajde mi je. Gospodin Vesić kaže... Ajde budžet. Gospodin Vesić je govorio 25 minuta da vas ni jednom imenom i prezivom nije pomenuo, ni vas, niti bilo kog odbornika. Govoreći afirmativno i veoma konstruktivno o budžetu, molim vas. O Patriku hoću pričati kada upropasti Crvenu zvezdu i grad Beograd. Ne, daj, ajde, molim te, našto viču ovo? Ajde, ako... Zameni gradonačelnika nas... Nemojte, Gorane. Jovanović, čekajte svi. Gorane, stanite. Jovanoviću, stanite i vi. Molim vas da se bavite... Gorane, molim vas. Ovako izgleda demokratija u gradskom parlamentu. Gospodine Jovanoviću, čekajte. Ovako izgleda Pjongjangu koji pretvaraju... Jovanoviću. Mir u sali. Hoćete pauzu? Mir u sali. Gospodin Vesić vas nije pomenuo 30 minuta govoreći kao ni gradonačelnik Radojičić. Govorili su isključivo afirmativno o budžetu grada Beograda. Ako imate nešto što vam smeta u budžetu grada Beograda, možete izreći na način da ne pominjete ni jednog čoveka po imenu i prezimenu i da ne aludirate na bilo šta, bilo kom iz privatnog života, jer se vi toga pošteđeni. Gospodine Predsjedniče, onemogućite da mi dobacuju... Ni Vesić, ni Radojičić. Znači, molim vas, nulta tolerancija za skretanje iz dnevnog reda. Možemo o budžetu,
o važnom dokumentu za život građana Beograda, o milijardi evra para građana Beograda. A o tome govorim. Ne govorite, još uvek niste došli na budžet. Milijardu evra. A šta smo dobili govorite, za uzvrat? Govorite o budžetu. Ne pominjite ni jednog odbornika, niti nekog iz rukovodstva grada po imenu i prezimenu. Niko vas nije pomenuo. Ljudi... Gospodine predsedavajući, vaša obaveza je da onemogućite kolegama da mi dobacuju, da me vređaju. Ja sam u gospodina Vesića navikao na uvrede, ali neću da slušam, i to je moja crvena linija, od čoveka zbog koga je 9 žena otpušteno iz škole u Ćupriji. O tome neću da slušam. Od ovog čoveka neću da slušam uvrede. Od Vesića sam navikao, ali zbog čoveka, zbog koga je 9 žena otpušteno, neću. Moment. Nećemo ovako. Isključio sam mikrofon. Vesiću, bez takvih izraza. Gospodine Jovanoviću. Čuje se kako vređaš opoziciju. Ajde mir. Vesiću. Ajde mir. Mir u sali. Mir u sali. Prvi ste pomenuli gospodina Vesića, izazvali ste reakciju. Nije vas pomenuo ni jednom. Nemojte da govorite sa govornice takve stvari, molim vas, gospodine Ivanoviću. Imali smo juče fair dogovor. Fair dogovor, da pričamo o budžetu, da budemo konstruktivni, da radimo po dnevnom redu. Isprovocirate svakog odbornika svoj nas. Niko vas nije pomenuo. Nemojte to da dozvoljavate sebi. Urušavate ugled Skupštine. Gospodine predsedavajući, ja sam rekao da ako je budžet Beograda sa gradskim opštinama, gradskim ustanovama, milijardu evra, kako je moguće da nemamo besplatna obdaništa, nemamo besplatne udžbenike, nemamo ni jedan kapitalni projekat. Čekajte, pustite čoveka da priča. To je moja argumentacija. I šta sam loše rekao? Nastavite da govorite o budžetu i neću vas prekidati. Oni su eksperti da ukinu kapitalne projekte, kao što je železnička stanica. Ne da stvaraju ništa. Nemojte, ne mora si da znaš. Nemojte, Gorane, molim vas. U obrazloženju smo čuli da je... Gospodine predsedavić, molim vas. Od profesora Orlića neću da slušam ništa, molim vas. Profesore, molim vas. Možda nešto i naučite. Gospodin zamjenik gradonačelnika takođe tvrdi da je budžet izbalansiran. Kako može tako nešto da kaže kada na prvoj stranici budžeta stoji da je planirani deficit 9,1 milijardu dinara u 2019. godini i da je taj deficit veći za 770 miliona dinara nego u prethodnoj godini. Takođe, zamenik gradonačelnika tvrdi da je budžet i razvojni. Koji mi to, gospodo, razvojni projekat imamo? Mi slušamo stalno najave. Biće sledeće godine, biće za dve godine. I sada, od njihovog glavnog razvojnog projekta, Beograda na vodi, od koga nemamo ni dinar prihoda, smo došli na to da navodimo rekonstrukciju Kneza Miloša kao glavni razvojni projekat. Pa to je bruka i sramota. Kada se ukrste prošlogodišnji budžet i ovaj predlog budžeta, šta se zapravo dešava? Vidimo da je gomila projekata koja je bila predviđena da se realizuje u ovoj godini, pomerena za 2019. godinu. A ono što je trebalo da se uradi u 2019. za 2020. i 2021. E to je politika vladajuće koalicije. Za godinu dana, za dve godine, a Beograđani žive sve lošije i vide degradaciju grada svaki božji dan. Masovno se kasni sa rekonstrukcijom ulica, adaptacijom škola i bolnica, izgradnjom zdravstvenih stanica.
smanjeni su za sledeću godinu rashodi za predškolsko obrazovanje. Manje se izdvaja 800 miliona evra nego u ovoj godini. Tako se ova vlast brine o našim milion dinara. Rebalansom iz ove godine je bilo predviđeno da se u održavanje ulica uloži 156 miliona dinara. A ovim predlogom budžeta to je smanjeno na samo 89,5 miliona dinara i to vidimo kako se rekonstruišu ulice i kako se pomeraju rokovi. Nema ništa od onoga za šta se Savez za Srbiju zalaže. Nisu planirane nove škole, nisu planirana nova obdaništa, nema novih domova zdravlja, nema uvođenja školskog policajca, nema obaveznog videonadzora. Upozoravao sam, kad ste mi takođe dobacivali i isključivali mikrofon, na kritično stanje bezbednosti u Beogradu. Nema ništa o tome u ovom predlogu budžeta. I ja ću iskoristiti priliku, gospodine predsedavajući, da na konsultacijama sa vama ponovo predložim da državni sekretar Dijana Hrkalović dođe u gradsku skupštinu i podnese račun. Stanite sad. Ovo nikakve veze nema s budžetom grada Beograda. Još jedna neistina. Nemojte, gospodina Vesića. Kaže da su subvencije javnim preduzećima smanjene za 82%. Ali gospodin Vesić ne kaže da se naravno nastavlja subvencionisanje GSB-a, samo se to više ne zove subvencije nego usluge po ugovoru. Planirano je da grad i dalje dotira gradski i prigradski prevoz za 27,5 milijardi dinara, ali šta je, gospodo, problem? Kad pogledate indikatore, nema povećanja ni broja polazaka, ni broja planiranih prevezenih putnika i to je glavni problem i to je uzrok zašto je gradski prevoz danas u gorem stanju nego ikada i zašto su građani besni. Ajde da popričamo malo o takozvanom suficitu. Javna komunalna preduzeća nastavljaju. Vi se hvalite suficitom. Ajmo da vidimo na temelju čega to možete da radite. Nastavljaju se astronomske cifre koje javna komunalna preduzeća uplaćuju u gradski budžet. Ove godine se planira uplata od 5,6 milijardi dinara iz javnih komunalnih preduzeća u gradski budžet. To je 100 miliona dinara više nego 2018. godine. Kako to nastaje? Pa nastaje time što javna komunalna preduzeća konstantno povećavaju račune za naše građane. To je uzgred ono povećanje infostana za koje gradonačelnik, nažalost, nije ni znao. Ali ne postoji mogućnost povećanja cene infostana? Najveći uplatilac su Beogradske elektrane. One čine 78% svih uplata javnih komunalnih preduzeća u budžet. Zašto? Zato što je cena grejanja u Beogradu najveća u Evropi. I mi smo jedini grad u Evropi u kome je cena goriva, odnosno grejanja, to je slično, jednom povećana 2015. i to na više, dok je cena prirodnog gasa i mazuta od 2014. za 3 puta manja na međunarodnom tržištu. Tako se stvara kvazi suficit u budžetu Beograda, a deficit u džepovima naših sugrađana. Poštovane kolege, daću vam par primjera
šta je rezultat velikog budžeta koji se puni iz džepova građana i kako se te pare troše. Verovali ili ne, svi smo čuli i ceo nam se svet smeje. Malo čitajte i Guardian, ne samo Večernje novosti. Svi nam se smeju zbog 3 miliona evra iz budžeta za novogodišnje osvetljenje koje se pali u julu. Ali za budžet u narednoj godini su predviđene, verovali ili ne, još luđe stvari. Citiram jednu. Predviđeno je 99,2 miliona dinara za uslugu ispaljivanja vatrometa. Pa ljudi, da li ste vi normalni? Da li zaista mislite da se tako racionalno troši novac poreskih obveznika Beograda? Gospodine Jovanović, ovaj budžet je pokazao takođe da smo bili u pravu za porez. A kako možete kažete odbornicima nisu normalni? Kažem zato što je nerazumno. Pa tražite da vas zaštitim za govornicu, da vam omogućim da normalno govorite na ovaj. I onda uredite i mene, i moju zamenicu, i sve odbornike ovde, i javnost, i građane. Ne, ja štitim građane. Ja štitim građane. Gospodo, u ovom gradu... Ajde, molim vas, evo, pogledajte koliko se trpim čovjek. Dozvolite. Prilagodite rečnik Skupštini grada Beograda. Kako možda mu dozvolite? Ajte, gospodine Jovanović. Gospodine predsedavajući, u ovom gradu nema novih škola i obdaništa. Fali nam između 50 i 60 miliona dinara da bi svi roditelji koji imaju autističnu decu i decu sa smetnjama imali svi pratioca. 50 do 60 miliona dinara. A onda pročitam da se 100 miliona dinara troši na uslugu ispaljivanja vatrometa. Izvinjavam se što sam emotivan. U vezi poreza za imovinu, takođe smo bili u pravu. Procenjivali smo sa pravom, i to pokazuje ovaj budžet, da je zahvat od poreza na imovinu 300 puta veći nego 2013. godine. I on je tačno 17,3 milijarde dinara. Da stvar bude još gora, umesto da smanjimo porez na imovinu i da omogućimo porodicama da ga ne plaćaju u nekretnini u kojoj žive, za narednu godinu je čak predviđeno novo povećanje poreza na imovinu. I verujte šta je obrazloženje. Zbog očekivanih izmena zakona. Pa da li je moguće, da li smo mi parlamentarna demokratija? Mi očekujemo neki novi zakon u Republičkoj skupštini, koji će očigledno biti još gori po građane, i predviđamo novo povećanje poreza na imovinu. Nemojte, gospodine, molim vas. Uvažene koleginice i kolege odbornici, gospodin Vesić čak nije ni čitao budžet. Tvrdio je da će jarbol na Ušću biti skraćen zbog statike sa 120 na 80 metara i da će zbog toga cena jarbola biti značajno niža. Ne znam da li je čitao predlog budžeta. U njemu stoji jarbol od 120 metara, cena ista 407 miliona dinara. Molim vas, nemojte mene opominjati što čitam budžet kolegama koji očigledno neke delove makar nisu pročitali. Još jedna stvar. Objekat javne namene na platou Slavija. 36 miliona dinara. Poštovane kolege, to je isti onaj skadar na Bojani, plato na Slaviji,
gde je kompletna rekonstrukcija trebala da bude završena u novembru 2017. godine. I ljudi, vi tražite posle svega još 36 miliona dinara za 2019. godinu. Nema kraja. Mini fontane. 75 miliona dinara. A podsjećam, inicijator mini fontana, gradski arhitekta Folić, se proslavio time što je na sajtu Arch Daily, koji je referentan za pitanje arhitekture, sam poslao komentare platoa na Slaviji, a onda dao vest na sajtu grada Beograda da ga hvale za idejno rešenje i realizaciju. Sramota. Sramota. To se nikada nije dešavalo u gradu Beogradu. Nema kraja, ali ostavit ću naravno prostora da moje kolege nastave niz bez kraja. Gondola. 720 miliona dinara. Već sam rekao i pričao o tome. Gospodin Vesić i ministar Ljajić tvrde, garantuju da će se ta investicija isplatiti za 6 godina. Gospodo, ako garantujete, nađete privatne investitore. Što prevaljujete rizik na građane Beograda, od kojih ćete uzeti 720 miliona dinara, naplaćivati vožnju gondolom 500 dinara i to na trasi na kojoj već postoji za mnogo, mnogo manje i jeftinije tramvaj 11. To je suludo. Uvažene kolege, svašta smo čuli o obrazloženju gradskog budžeta. Nažalost, u njemu se nalaze stvari koje prekose zdravom razumu. Nema ništa od koristi za građane Beograda i mi ćemo glasati naravno protiv. I nadamo se da ćemo biti u prilici da štetočinsku vlast skinemo iz Beograda i vodimo politiku i interesu naših sugrađana. I nemojte praviti od našeg grada Pjongjang, ne zanima nas ni predsjednik Vučić, ajmo da pričamo o budžetu. Pustite te hvalospeve, ovo je slobodarska zemlja, slobodarski grad. Mir u sali. Gospodine Jovanoviću, nadam se da vam je poznato da je Srbija... A ovo ste čuli što je? Ne, ja... Vesiću i vi, stajte. Govorim ja vam. Nije vam rekao da ste lopov. Nije vam rekao da ste lopov. Nije pomenuo vas. Vas nije pomenuo. Molim vas, gospodine Jovanoviću, na mesto. Gospodine Jovanoviću, molim vas na mesto. Sve vreme me vređa. Sve vreme. Nije vama rekao ste lopov. Nije rekao vama. Ovo je meni prvi. Nije vam rekao ste lopov. Sedite na mesto. Sedite na mesto. Nisam nikog oštetio, a pogotovo ja sam. Sedite na mesto, nemate pravo, stojite pored moje, pored mog mikrofona. Znate šta mi govori? Vesiću i vi stanite. Ljudi, ne čujem od vas. Stojite mi za mikrofonom. Nemate pravo da stojite ispred mog stola. Da li sam rekao jednu pogrešnu stvar? Čujete, verujete, gospodine. Gospodine Jovanović, ajte na mesto. Ajte na mesto. Dragane. Pa dok stoji ovde, bit će ovako. Kako vas nije sramota? Kako vas nije sramota? Mir, ajde dole. Ajde na mesto, gospodine Jovanović. Svi sedite dole. Sedite dole. Sedite na mesto. Lepo vam kažem. Nemate pravo. Dajem vam opomenu, gospodine Jovanović. Opomenu gospodinu Jovanoviću, idite na mesto i vi se smirite. Naša tu lična vreća ode od odbornike pre. Mir! Tanja, ajde da vas nečujem. Na mesto sedite gospodinu Jovanoviću. Ne pravite mi cirkus od skupštine. Slušamo, hvala se. Ne, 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 ne,
Mirković, pusti tu priču. Prvi mandat. Gospodine Mirkoviću, vi, čekajte. On je prvi mandat. Gospodine Vesiću, Vesiću, molim vas, umirite se i vi i sedite Ivanović mesto. Gospodine Mirković,